gde ćemo ići, brate? Ti uvek kažeš ići ćemo i nikad nigde ne odemo. Šta, što me ložiš? Smo počeli? Dobro večer, dobar dan, dobro jutro. Samo trenutak jedan mi je potreban da vam predstavim ovo što držim u ruci. Redportal.rs nudi razne mogućnosti i opcije. Jedna od je da gledate televiziju. Klikom na ovo ovde dugmence, gledaj TV, vi ćete uploviti u svet filma, muzike, serija, nekih informativnih emisija ili nekog kulturica sadržaja. Naravno, pored svega toga, možete slušati i Red Radio, kuću dobre muzike na 93,7 MHz ako se vozite kroz grad u kolima i ako vam automobil sam ne pronalazi radio stanice, onda ukucate to. A ako ste kod kuće, u kancelariji ili na bilo kom mestu koje iziskuje dobru atmosferu, naći ćete to slušajući Red Radio. Pored svega toga, čitate vesti, poslednje, najaktuelnije, najčitanije, najnovije iz raznih sfera naših života. Naprimer, nama je privukla pažnju ova vest. Teški metali u Beethovenovoj kosi krivi za njegovu gluvoću. Jeste, tačno to, nikada nisu teški metali prijeli Beethovenu, on je nekako uvek više bio za klasiku. Cepanje košulje, skidanje starog čoveka i oblačenje novog. To je taj stari, dobri naš običaj gde mi oblačimo novog, novopečenog, mladog roditelja koji se obneznanio do te mere da, eto, mora neko da ga obuče jer nisu se cepale te večeri samo košulje. I poslednji naslov za danas, ne baš prijatna priča, ali eto, Bože moj, u svetu sporta dešavaju se ove neke ne fair play situacije. Naneli pesnicom udario Lazarevića. Postavlja se pitanje da li je to isti onaj Naneli, kako mu beše prezime, teške telesne povrede. Čitajte Red Portal.